Ja čestitam ti na još jednoj tituli, to je treća po redu ovde na teniskim nadama. Ne znam da li još iko ima tri titule, ali pre nego što te malo pitam o tome, da se vratimo na državno prvenstvo. Završilo se u četvrtak, je li tako? Ti si igrala u sredu. Da, izgubila sam u polufinalu. Aha. Da. Jedina si 2006. godišta koja je igrala u polufinalu, da, pa da, reci jesam. Mi kako si zadovoljna uopšte svojim nastupom? Pa odlično sam igrala i zadovoljna sam što sam dogurala do polufinala. U polufinalu sam izgubila od Emilije Zdravković, moja drugarica, i od Malena se sa njom družim, koja je osvojila državno prvenstvo do 12. I videli smo da je ona stvarno i mnogo napredovala i mnogo dobro. Da. I ljudi ne znaju da si ti Nišlijka, tako? Pa neki znaju, neki ne. A reci sad i za druge, kako to? Rođena si u Nišu, tako? Da, rođena sam u Nišu, živim u Boru, treniram i tako. Ponekad dođem i u Niš da sparingujem sa Lolom i tako. I sa Emilijom dosta igraš, pa, da, ali sparing je, ne sparingujem. Više sa Lolom, da. Dobro. E sad, da se vratimo na, čestitam ti naravno i na tom uspehu i svaka čast. Hvala. Da se vratimo na ovaj turnir. Tri puta si osvajala, znači pre dve godine do 9 godina, tako? Da, pa onda prošle godine do 11 i sad ponovo do 11. I, jel možeš da uporediš sva ta tri turnira, kada je bilo nekako najteže za te? Pa najteže mi je bilo do 9 godina, pa je onda sad ovo, pa je onda treće ovo. Nekako, najlakše mi je bilo prošle godine, da. Put do titula i to. Da. Jel možeš malo ukratko da prokomentarišeš ove godine, kako je, kako si zadovoljan svojom igrom ovde na turniru? Pa, koji možda meč je bio najteži? Tako? Pa ovaj u finalu je bio najteži. Tako. Uvek je nekako i finale najteži ili baš? Da. E, reci mi, s obzirom da si se kvalifikovala kao i prošle godine za UMAG, prošle godine si u Španiji osvojila titulu. Prvo mesto, prvaka da. Ja sveta. Mislim da ću sad i da, ne znam. Da. Aha. Znači, ambicije koje su sada? Pa, u Umagu, da, pa su? Da osvojim prvo mesto, nadam se da će da osvojim. Aha, i mi se nadamo i čestitamo ti. I samo još na kraju, kakvi su ti planovi za ovu godinu? Da li ćeš igrati 12-icu, pošto pa, si ti tek imaš 11 godina? 12 godina ću možda igrati neki međunarodne turnire, ali više ću igrati do 14 godina. Znači, prelaziš na to? Da. Dobro, srećno tamo i pratit ćemo sve što radiš. Hvala.